Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Danas radimo jedan novi challenge koji se zove Balloon Challenge. I mi smo već radili ovaj challenge, ali ovo je part 2. Drugi deo, koji je potpuno drugačiji. Ako niste pogledali prvi Balloon Challenge, ostavit ćemo ga dole. Ali u ovom drugom imamo 4 runde. I prva runda, stavimo jedan balon ispod majice i zagrljaj! Mora da pukne. Ko je prvo pukne balon, ta je pobedila. Druga runda, šta je druga? Druga runda, stavimo balon ispod majice, a druga, bum, udari. pesnica. Imamo 3 pokušaja. I ko je prvo pukne balon, pobedila je. Treća runda. I moramo da sednemo. Imamo dupe, veliko. I trebamo da sednemo i ko je prvo pukne, ta je pobedila. I zadnja i četvrta runda, ona je najstrašnija. Imamo zalepljena 4 balona na nas i moramo da padnemo. Da padnemo na pod. I onaj koji više balona pukne, ta je pobedila. I možemo da krenemo. Boj! O moj Bože, pa ja sam trudna. Ajde. Au, će da boli. Moje. Ajmo iza moj. Podbedila sam. Ne želim da pukne! Ovo nije fair. Gledaj, iskrivio se balon. Iskrivio se balon. Ajde, okej. Au, nije bolilo. I Runda broj 2. plašim se. Imam 3 pokušaja. Pomozi Bože. Moje red. Ajajaj, au, boli me. Boli me. 4. Ona ima 2, ja imam 1. Ovako, da... Runda broj 3. Sada ćemo ovdje da zalepimo dupe. Sad ćete da vidite nešto, sad ćete da vidite, da vam pokažem nešto. Što? Čekaj, ajde. Ajde, evo ga. Evo ga. I imam jedno pitanje za vas. Kakav je osjećaj imati dupe kao Kim Kardashian? Padanje! Užas. Ja se plašim. Ajde. Ova su pukla. Oba ispremog puta. Hajde, nađite. Ja sam uhvatila šarne balone. Ko je za ples? Hajde, nađe. Čekaj. Stvarno mogu ste uvrstiti da stvarno vam... Ako želite veliko dupe, samo zalepite balon. Ne. Evo ti ovaj. Dosta. Prehoditi se moje pozoriti. Ajde, ne da tekuj. Padim, čekaj da čekaj. Guzu. Kakva guza. Kreni. Molim vas, nemojte dirati moje. I ja. Ja se plašim. 3, 4 sad. Bravo! I posljednju rundu ćemo morati malo da izmenimo. Radit ćemo sa 3 balona, što će biti još teže zato što desile su se neke nepredviđene situacije, tako da smo... Pukle su nam 3 balona. I sad nam nedostaju. I znači posljednju rundu radimo sa 3 balona, što će jako
teško. Krećemo. Se plašim ovo onda. Ne mogu, plašim se kako uvijek. Čekaj da te... Ova runda je strašna. A što nije pukao? Čekaj, skoči. Jao. I ovo je jedan. Imaš jedan pokušaj. O, da. Ajde. Ajde. Ajde, treći puta sve. Moj red! Au, plašim se. A ovo je mnogo strašno. 3, 4, sad. A što mi sam pukla? Moraš da se baciš. A jao, ja ću tu udariti. Nećeš. Moji neće da pucaju. Pa moraš jače da se baciš. 3, 4, sad. Nema! Čekaj, sad ću ti pomoći. Ja sam ovog puta izgubila. Pobedila sam je. Bravo za mene. It's the life. C'est la vie. Nadamo se da vam se ovaj video svideo. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, komentarišite i naravno prijavite se na naš kanal. Hvala vam puno i vidimo se. Ćao!